Dragi moji, dobro mi došli na kanal. Ako vam se dopadne video, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Nega božura u jesen. Evo šta treba raditi sa grmovima božura pre zime. Kada je u pitanju briga o jesenjem božuru, ono što radite sa svojim grmovima božura pre nego što nastupi zimska hladnoća, može odigrati veliku ulogu u tome koliko će se dobro ponašati sledeće godine. Ne samo zbog njihovog ukupnog zdravlja i vitalnosti, već i zbog toga koliko dugo cvetaju sledeće godine ili ako uopšte cvetaju. Ne samo da žbunje božura proizvodi neke od prvih listića u pejzažu u proleće, već su i jedna od najranijih trajnica koje cvetaju. Ali iako bi grm božura mogao biti na vrhuncu svoje lepote u proleće, veliki deo te moći cveća je zapravo rezultat načina na koji se sam grm uzgaja i održava u kasno leto i jesen. Jesen je veoma važno vreme za grm božura i to iz raznih razloga. Za početak, jesen je idealno vreme za sadnju novih grmova. Takođe je najbolje vreme za iskopavanje i deljenje odraslih božura u pejzažu. Ali možda najvažnije od svega, kasna jesen je i vreme kada božuri imaju malo nege pre zime. Ne samo da ih pripremamo za mirovanje, već što je još važnije, da im pomognemo da se spremaju da procvetaju bolje nego ikada sledećeg proleća. Jedno je sigurno, kada božuri ne procvetaju proleće, problem se može pratiti od nepravilne jesenje nege. A najbitnija stavka u jesen je orezivanje božura. Ili tačnije vreme kada baštovani orezuju svoje grmove. Prvo i najvažnije je da svoje božure orežete pre nego što dođe zima. Ako dozvolite da lišće božura ostane kada dođe zima, može izazvati mnogo problema za grm. Božuri su veoma podložni plamenjači i drugim bolestima. Oni takođe imaju priličnu količinu štetočina koje im takođe izazivaju probleme. Hladno, vlažno jesenje vreme olakšava plesni i plamenjaču da zaraze lišće grma božura. Iako će na grmu sledeće godine rasti nova krošnja lišća, bolest može ostati u zemljištu da bi se vratila punom snagom. Osim toga, ostavljanje lišća takođe stvara odlično okruženje i za štetočine. Propadajuće stabljike i listovi su odličan izvor hrane za štetočine. Šta više, opalo lišće takođe pruža odličan zimski pokrivač za insekte i njihova jaja koja se mogu izleći sledećeg proleća. Još jedna od najvećih grešaka koje baštovani prave sa svojim grmovima božura u kasno leto i ranu jesen je i da ih prerano orežu. Božuri čuvaju energiju koja im je potrebna za cvetanje narednih sezona u njihovim korenima. I prikupljaju tu energiju apsorbujući sunčeve zrake kroz svoje lišće u kasno leto i ranu jesen. Nažalost, kada se lišće odseče prerano, biljka ne može da uštedi i uskladišti dovoljno energije u svom korenu. A bez nje božur nema dovoljno snage da proizvede cvetove sledećeg proleća. U svakom slučaju, prerano odsecanje lišća rezultiraće manje cvetova. Međutim, prilično često može ostaviti biljku i bez ijednog cveta. Zbog toga je veoma važno dozvoliti da grm što više raste tokom leta.
Za početak uvek izbegavajte obilno rezivanje nakon što grm božura završi svoj ciklus cvetanja. Odumiranje starog cveća je dobro za biljku jer joj pomaže da sačuva energiju. Dakle, kada u stvari treba orezati grm božura? Jednom kada listovi grma božura potpuno postanu žuti u kasnu jesen, to signalizira da biljka više ne apsorbuje snagu svog korena. U tom trenutku je najbezbednije da se lišće oreže. Uvek je najbolje dozvoliti da listovi biljke izgube skoro svu svoju zelenu boju pre sečenja. Jednostavno orežite stabljike i lišće na nekoliko centimetara od površine tla i uklonite reznice. Nakon rezivanja grmove božura zaštitite debljim slojem malča. Malč će pomoći božurima da zadrži vlagu u korenu. Takođe će pomoći u ograničavanju smrzavanja i odmrzavanja koje zimsko vreme može doneti. Kada malčirate, pre nego što nanesete malč, stavite centimetar komposta oko osnove svoje biljke. Kompost obiluje hranljivim materijama koje se sporo oslobađaju i koje će se tokom zime slivati u zemljište. Preko komposta stavite 10 centimetara malča od kore tvrdog drveta. Možete staviti i slamu ili seckano lišće. Jedna stvar koju ne treba raditi u jesen je ne đubrite božure. Đubrenje u jesen može izazvati nepotreban rast koji može smrznuti zimi. A taj višak energije može prouzrokovati da biljka ne cveta. Sada je vreme da biljku pustimo u potpuno mirovanje i sačekamo da ti veliki prelepi cvetovi ponovo dođu sledećeg proleća.